U ekskluzivnom beogradskom restoranu Vinarija Vinčić predstavila je svoje, a najbolje vino na svetu, Grašac. Vino sa titulom Best in Show i neverovatnih 97 poena sa dekantera okupilo je te večeri na jednom mestu važna i priznata imena u vinskoj industriji Srbije, jer posle Londona Beograd sada ima reč. Beograd može mnogo da kaže, ali ne može to mnogo da oscilira mimo Londona. Mi smo sada podigli lestvicu visoko. To je New York, to je London, to je Milano. Pobedili smo Milano u Milanu, New York u New Yorku, London u Londonu. I onda smo došli u svoju zemlju. Nešto što pokazuje da Srbija može daleko. A može daleko i Srbija, i Srem, i Fruška Gora, i porodica Vinčić. I sve to ima jasan put kojim treba da se kreće, iz prostog razloga jer neki ljudi najkompetentniji na cijelom svetu su rekli jeste, to je najbolje. Ova vinarija postigla je ono što nikada niko nije u srpskom vinarstvu, da je tako govori i prva reakcija na vest o pobedi. Zlato jesmo priželjkivali, nekako smo se nadali, da budem iskren, zato što iza tog vina stoje još neki rezultati na prethodnim takmičenjima, ne tako velikim kao što je dekanter, ali takođe jakim takmičenjima vinskim, tako da smo mi nekako se nadali tom zlatu. I u trenutku kad smo mi dobili obaveštenje, kad je mene Vinčić pozvao da mi kaže, profesore, imaš neku stolicu da sedneš, reci šta je, kaže, molim te sedi, molim te mi reci šta je, sad sam se već zabrinuo, rezultati sa dekanterom, zlato, ne nije, platina, ne nije, onda je diskvalifikacija, onda smo ugasili potpuno, kaže, Best in Show, mi smo najbolji, to je neviđena sreća. Pobednički Grašac je bio zvezda večeri, ali su gosti mogli da probaju i druga vina proizvedena od te autohtone sorte grožđa sa Fruške Gore. Služena je uparena hrana, a svirali su tamburaši. Lokalno, a opet svetsko. Ovo je prvi put da nešto što je ovoliko lokalno na svim nivoima bude stavljeno u red, u ravan, ocenjeno isto kao nešto što je najfinije na svetu. Mi, i ne samo mi, vrlo često imamo taj kompleks nekoga manje vrednosti, kako ćeš sad Frušku Goru ili Šumadiju sa Toskanom ili Burgundijom u istu ravu. Sa druge strane, i nekim Amerikancima je trebalo da se desi parijska degustacija 74. i oni Steven Sparrier blind test, znate li tu priču da vas ne davim, da oni poveruju sebi. I mislim da je ovo jedan od trenutaka kada srpska vinska industrija, kada srpski vinari, vinogradari i na kraju krajeva svi mi koji se vinima bavimo na razne načine, treba da poverujemo u naše teroare i u naše sorte. Dakle, od nečega što je jako lokalno, može da se napravi svetska stvar. Ovo je apsolutno iznenađenje za svet, ne za Srbiju i ne za ljude koji se bave ovde predano i posvećeno ovim poslom već zaista dugo godina.
novo srpsko vinarstvo je recimo poteklo ili počelo da se dešava pre svojih 20-ak i kusur godina i zaista je bilo nepojmljivo pre 20 godina da bilo šta iz Srbije bude predmet interesovanja sveta. I ovakav uspeh bi bio gotovo jednak uspehu da, na primer, srpska reprezentacija osvoji prvenstvo sveta. To je i dan danas, nažalost, nemoguće, ali evo desilo se da srpska vina budu na krovu sveta i da prosto skrenu pažnju sveta na ovaj mali, ali značajan deo Evrope, koji, pored ostalog, pravi i fantastična vina. Možda ključno u tome da vinar razume svoju zemlju, da razume svoje grožđe i da postoji tehnolog koji će to da pretoči u finalni proizvod. Mislim da je ovde jednako važno koliko je porodica Vinčić bila posvećena svoje zemlji i svome ovaj, vinskom zasadu, toliko i posvećenost tehnologa koji je uspio da od toga napravi evo, svetsku klasu. Nije slučajno Best in Show stigao u ruke potomka porodice u čijem se prezimenu krije reč vino i koja se generacijski bavi proizvodnjom istog. Da pitaj koliko se baviš vinom, koliko piše 1771. godine, šta je bilo pre toga, izvesni Georgije Vinčić je bio taj koji je dao to vino da se ta ikonostas donese u ovom. I u selu Polovinu, porodica Vinčić, ja više nemam šta da vam kažem. Kada je konačno dešifrovan pobednički kod Grašca sa Fruške Gore, za srpske vinare lestvica je podignuta visoko, za naredne godine i nova takmičenja.